rubriku Iskrene reklame u kojoj će biti i rubrika kako su nastali izumi. Šta? Ne, dobro. Ne, iskrene reklame, pa ćemo... Zbunio se Bulić. Zbulio se. Imamo 10 minuta. Zbulio se Bunić. Zbulio se. Imam reklamu za, pošto je sad aktuelno, Ubice mog oca serija. Dobro. To je aktualno sad. Pa da se kreće druga sezona. Kreće druga sezona, da. Nisam ni prvo gledao. Izdržite do kraja kada otkrivaju Vuku Kostiću da je sve bila samo serija. Zato je dobar. Da. Zato što ne zna da je serija. Ne zna da je serija, on misli da je stvarno detektiv. Pa dobro, to je lepo. Dobro. Ubice vašeg vremena. Imam opet Vidiš da radi? aktualno. Ajde. Za kontraviziju, pošto njima baš treba reklama. Je to i... Jeste što smo pričali malo prije. Što se tako zove? Zato što je loše. Kontra svemu. Kontra od Eurovizije. Kontra od smešno. Pa znaš da je bio, ti si mlad pa se možda ne sjećaš. Hvala ti. 96. je bio miting opozicije i kontra miting. A on se sjeća. Ne, on nije bio tad rođen, ja mislim, ali... Kao vizija i kontravizija. Ne, ali oni koji su mu to napisali, oni se sjeća. Tako ide njihova... Znači miting, kontra miting. Vizija, kontra vizija. Ja nisam gledao viziju emisiju. Tako da ne. Dobro. Nema kao kontra... Dobro, ajde, kontra vizija. Pogledajte i steknite bolje mišljenje o sebi kao osobi. Da. Kapiraš? Ili kad se porediš sa... Da, gledajte ovo i onda i zadruga će vam biti do jaja. Ne. Samo pogledajte. Znači, koliko god da si ti loš kao čovek, vidiš nekoga i osjećaš se bolje. Pa to je stvari dobre emisije. Pa ja sam gledao onu prvu i znaš koliko sam se dobro osjećao posle toga. To je to. Dobro. Jel imaš one za Deda Mrazovi, to si nešto slao za Novu godinu? Imam. Ajde, za Deda Mraza, imam ja po nešto. Što je jako loše, ali... Ovo je za Deda Mraza? Da, ajde. Ovo je najbolje što smo smislili za 2000 godina. Mislim, kao... Koji mi? Pa mi. Deda Mraza, ja imam za Deda Mraza. Ajde. Odlično za sve koji veruju Deda Mraza, loš za roditelje sa malim platama. Aha. Da, dođite ako želite da vam matori pijani starac dira decu. A ima i Deda Mraz. A bit će i Deda Mraz. To može u crkvi besplatno. Samo nema crveno od Deda. Dobro, ajde za bitku. Imaš za jelku? Nemo. Pa nećete valjda da stanete pod živu jelku kao neka životinja. Nisam, Aj ponovo. Ne priznajemo to. Pa nećete valjda da stanete pod živu jelku kao neka životinja. Ne, samo drugi deo mora da... Evo ga, viš kako mi je, daj pročitaj ti kako treba. Neću ja tvoje čitati. Kao neka životinja! Tako dobro. A ovo je bez busana jelka, jel? Da. Da. Ono što i seku jadno. Bitcoin. Ajde, Bitcoin. Pravi trenutak da uđete u priču je sada, a pravi trenutak da izađete je kada prvi lik skapira o čemu se radi. Nije loše. Će iko da skapira? Ne znam, nisam siguran. Imam ja za Bitcoin, ali to za stariju generaciju vi nećete shvatiti. Šta smo mi? Volite internet, verovali ste da Fini jezdi, imamo nešto za vas. Pa znam ja da Fino jezdi. Što oni prodavali Bitcoine? Pa slično vrlo, kao ti daš pare i odjednom se pare naprave od ničega. Oni su preteča Bitcoina, da. Imam za doček nove godine. Dobro. Cele godine ste se osjećali usamljeno i bedno. Pa vreme je da se svi ti dani saberu u jednu noć. Lepo. Ovo ti je tužna reklama. Pa jeste. Ali lepa, nekako onako setna. Imam i reprizu nove godine. Ajde. Cele godine ste se osjećali usamljeno i bedno. I za novu godinu. Niste se ubili prošle noći. Pa je vreme da se svi ti dani saberu u jednu noć. Možda za doček nove godine. Želi se Van Gogha? Dobro, niste, ali bit će tu i riblja čorba. Imao sam slično za doček nove godine na trgu. Realno imali ste bajegu i čorbu i na TV-u i toplije. Jeste. Nemam više ovih reklama, ja. Dobro. Nemam ni ja. Nemam više. Imaš ti taj neki ili nećemo da ugasimo? Ne, ajde. Imamo jednu probu nove rubrike. Pa vi recite kako je. Nemojte. Evo, publika neka odreaguje smehom. I kako su nastali neke stvari? Znači, to što je ovako opširna jedna rubrika. Priznaću da nisam razmišljao o imenu rubrike. Kako je nastalo ime ove rubrike? Ne, ali kako je, kad je prvi put nekom palo na pamet, evo, na primjer, da napravi pivo. Dobro. I kako dođe neko do piva? Ajde da čujem. Može se poklapa s mojom.
Pa ne, evo sad pričamo o tome. Ajde. To je rubrika. Rubrika je da to je sad rubrika. kao... Baš pivo? Ne znam. Kako se pravi pivo? Ja ne znam kako se pravi pivo. Ja imam ideju od prilike. A kako je taj prvi koji je napravio pivo znao? Evo. Imao dosta vremena. Pa to ti kažem, ali šta je radio? Kao je sad ću da stavim ovo... Nešto se pokvarilo. Ne, rekao je ovako, imam kvasac, imam hmelj, imam ječam, imam Dobro. vodu, a ne umem da pravim hleb, ali ja bi ga mogao probam. Ali Znači, mogu da nešto probam Imam- šta? Imam Pa, kvasac, nešto. imam ječam, imam hmelj, a žedan sam. I eto. A žedan sam za 40 dana. Šta? Da, pa da. Pa kao... Ili... Treba mi nešto da me sutra boli glava. Ali nije sutra. Nije sutra. Pa ne, moraš, kako napraviš 40 pivo? dana, brate, treba 40 40 dana. dana. Pa da, Izdaješ Pozdravimo 40 Baneta dana. koji pravi svoje pivo. pozdrav za Koji mi je Baneta otkrio. koji... Baneta, zdravo. Baneto pivo. A, dobro. Pa toliko Ćao, se Bane. pravi pivo, kapiraš? Ne, ništa ne kapiram, ne znam kako se pravi pivo. Pa, a evo sad sam ti rekao. Pa i dalje ne... Znači to traje, to je proces, i bukvalno proces. Da. Koji staviš te sve sastojke i onda to sve mora da stoji. Ali I vrlo sad je neko ima pao na pamet da logiku stavi i to ne- sve. da. Kad je znao da je gotovo? Da, Mm, kako? pa ne znam, vjerojatno je probao. Ova rubrika je Svaki- samo meni zanimljiva. Jeste, da. Ajde, ovdje Da ispucaj i ti ono za piješ cigare. pivo. Za cigare, isto to. Kako su nastali? Pa kako, ajde reci ti meni. Kako su nastali? Pa ne, ali ajde, prvi taj koji je uzeo. Možda se zapalilo... Šta? Zapalilo se polje sunce. duvana i onda... I onda je tako stajalo, Ljudi probali sušilo da se. je Kad si da. tako negativan, nikad nećeš ni razumeti. Pa meni je ova rubrika fenomenalna. Ali samo meni. Ti se tereš na nas. Pa da, Kako su nastali cigare? i nerviram se. Reci! Ali evo proces, opet proces. Dobro. Pa šta je proces i ono... Pa malo po malo. Mora da se suši, šta, neko je uzeo i kao sad Dobro, ću da bilo ostavim jače ovo sa ovdje. Već se osušilo i Evo, znam zapalilo. kako je bilo. Ajde, Osušilo se, bila suša. dobro. I onda, znaš kako u selima kad ih mrzi da seku, zapale sve. I Dobro. zapalili. I dopalim si. Kuj, jebate, ovo nije loše. Da, ovako je sigurno I bilo. šta imaš sad da kažeš? Aj na sad, to? deri se sad. I Ali nije mi logično. Znaš to koliko je se... jedino logično. Znaš koliko se stvari palilo i koliko stvari su ljudi tako Ali ušmrkavali? duvan je taj. A, I šta, lepo. kad osjetiš miris, kažeš, baš ću ovo da stavim sad u usta. Da smrdi. Zašto? Pa sve ljudi sve stavljaju. Možda neka beba, one sve stavljaju u usta. to, druže, zato. Niste mi Možda žvakali su dobro duvan, ovo. to je prvo, tako je nastalo. Zašto je samo meni ova rubrika do jaja? Prvo se žvakao duvan. Meni je Kako- bolje nego Ana RS, recimo. Da, Eto vidiš. Ana RS. Tako da nastavljamo. Ana Kako je nastala Ana RS? kako je nastala Ana RS? Kako je nastao Viktore? Kako, reci nam! Da bi ova rubrika uspjela, moramo svi da se deremo. Neka Ana nije znala mnogo stvari. Da. Pa recimo, nije ni to. Ali kako je nastao prvi forum? Koji je opet Ana RS? A to je vjerojatno to je prvi, prvi pošto je forum. iz 97. da. Jest. Onaj u Rimu. A, gdje svi se skupe na jedno mjesto. Ne volim Kako kad je je publika nastalo pametnija od sve? nas. Tiše malo tamo. Kako je nastao univerzum? Kako, Viktor? Ne, slušaj sad ovo, Ćemo slušaj ovako sad da ovo. mi iscuri 10, ajde. Kako je neko prvi put ispohovo nešto? Ispohovo. Da. Upalo mu, brate, meso u Upalo mu brašno, jaje u meso. Pa u jaje, pa mu Kako bilo mu žao da upadne, Pa ni stepenice. kako mu upadne, šta je kao, Bilo op, mu je tu- slučajno bilo mu je ispadne tu- mi. Bilo mu je tu brašno, Da, ili nije imao Ajde. dovoljno za hleb, a u mulje nešto ti kao ide da, bar malo da ono osjetim šmek hleba i to ispržiš. Šta tu, to Ko je to? Baš preteruješ. Teror preterujem. nad kokoškama. a? Sad ću te ubijem, pa ću da te umočim u tvoje dete. Da. Nije mi Da dovoljno pojede. što sam te Neko je ubio. baš mrzeo kokoške, Je. tako je nastalo. Pošto ne mogu peri i katran da ih stave. Ne mogu. Ali to je neki bolestan um, taj prvi. Ne, Hoću ne kažeš zbog... da su svi koji su nešto izmislili bolesnici. Prilično, znači to je, ili je to, u tom procesu je umrlo dosta Kako je ljudi. nastala ova emisija? I to je kraj. Ne, Ne znam, kažite nam vi. ne znam, ali znamo kako se završilo. U svakom slučaju, Da, u svakom slučaju ovo nećete vidjeti. Pitajte nas kako Dajte- je nešto nastalo, a mi ćemo da vam odgovorimo. i to, ali i dajte neke teme Ana RS, pošto nismo sad imali, niko nije poslao ni jednu. Možda i jeste, Hvala nismo baš lepo. gledali. Ja sam gledao. Jel, nije. Pokušaljite. Ne, a? Opet se publika meša. Ne Pa voli dobro, Ane. šaljite i Ana RS i ovo, subscribeujte se i komentare ostavite. I nemoj da vičete na nas, ovo jedan što je vikao. Jedan je Viko, da. Baš je vikao. I ostavite neki, ono, za Broj koje, telefona. za koje stvari da pravimo reklame i to. I da. I poslovice. Ma da nam je posla čovek... I ideje za emisiju. I izume ove, kako su neke stvari prvi put Da, šta nastale. vama nije jasno kako je nastalo? Šta vama Meni je nije ovo jasno? najbolja rubrika, realno. Nije mi jasno kako je nastala ova rubrika. Tako Aj, zdravo, smo je. imali drugu. Ajde, ćao.
E,